Dobrodošli na prezentaciju kursa knjigovodstva za ugostitelje. Želim da vas se zahvalim što ste izdvojili vreme da pogledate ovu prezentaciju i nadamo se da ćemo opravdati vaše poverenje i da ćete prisustvovati jednom dobrom i edukativnom i interaktivnom kursu knjigovodstva vezanom za problematiku ugostitelja. Znači, ovdje se bavimo ugostiteljima. Još jednom želim da vas se zahvalim ispred kuće V-Energy, da se predstavim za one koje me ne znaju. Znači, ja sam Ulažiš Vladan, znači osnivač firme V-Energy, i da pogledamo za koga je namenjen ovaj kurs, znači da prođemo zajedno kroz plan i program kursa, njegove karakteristike. Znači, kurs je namenjen postojećim i budućim računovođama i budućim preduzetnicima, znači kao i postojećim knjigovođama i računovođama, znači i edukativnog je karaktera, znači mogu prisustvovati njemu i direktori i menadžeri. Šta je cilj ovog kursa? Cilj ovog kursa jeste 100% praktično znanje. Znači 100% praktično znanje i mi smo glavne stvari koje su vezane za poslovanje ugostitelja predstavili u ovom kursu. Znači vidjet ćete, ovo je nestandardni kurs za razliku od kurseva koji su tipa predstavljamo aktivu, predstavljamo pasivu, predstavljamo imovinu i tako dalje, osnova sredstva. Znači mi smo uzeli konkretno šta je to što je imovina i bavili se konkretnim stvarima, da budu stvari jasne. Znači uzeli smo tačno i naveli taksativno od početka do kraja šta ćemo raditi. Da pogledamo zašto ćete biti osposobljeni. Znači to je jako bitno, zašto ćete biti osposobljeni. Možda menadžeri neće hteti da prisustvuju ovom kursu, pošto je ipak ovaj kurs koji ulazi u dubinu knjigovodstva i računovodstva. Za menadžere ovaj kurs može biti edukativan iz tog ugla, znači s tim ono što će saznati jeste šta je to što je potrebno da dostave svojim knjigovodstvenim agencijama ili svojim knjigovođama, znači koji su to računi, podaci i tako dalje. Znači zašto će biti osposobljeni posle ovog kursa? Za vođenje knjigovodstva i računovodstva ugostiteljskih objekata. Znači cilj je na vođenju knjigovodstva i računovodstva. Koji su to ugostiteljski objekti, znači kroz čije ćemo poslovanje proći? To su na prvom mestu restorani sa hranom, kafići, pizzerije, pekare, poslastičarnice, kafeterije i splavove. Da vidimo sada šta obuhvata ovaj kurs za preduzetnike. On obuhvata uvod u knjigovodstvo i računovodstvo, to je ona standardna priča, duguje, potražuje, poslovne knjige koje su dokumentacija koja je u igri. Zatim na početku kursa se bavimo sa dve jako bitne stvari, a to su prihodi i troškovi. Znači ukrštamo prihode i troškove da bi došli do dobiti, pošto imamo odmah na početku osnivanja ugostiteljskog objekta popunjavanje poreskih prijava za akontaciono plaćanje poreza. Znači hoćemo da dođemo do dobiti i između ostalog da vidimo da li se nama isplati vođenje ugostiteljskog objekta ili ne. Dakle, prihodi od prodaje ugostiteljskih usluga, gotovih proizvoda, prihodi od prodaje gotovih proizvoda i prihodi od prodaje robe na malo, pošto imate takođe u ugostiteljskim objektima da se prodaju ili cigare ili alkoholna pića i tako dalje, domaći brendovi. Znači, po pitanju troškova prolazimo kroz troškove koji su vezani za osnovna sredstva, znači to su, da kažemo, krupnije stavke. Znači imamo samu nekretninu, imamo one osnovna sredstva koje se nalaze u samoj kuhinji, a to su frižideri, radni delovi, roštilj sa odvodom, znači i filterom po standardima. Verovali vi ili ne, ali po HASP standardima, znači ti filteri koji služe da se mirisi ne šire i tako dalje, oni su, njihova cena je veličina od 10.000 evra pa naviše. Oni su, HASP standardi su jako bitni zbog dobijanja onih zvezdica, ne znam, restoran sa 2, 3, 4, 5 zvezdica i tako dalje. Znači, roštilj sa odvodom i filterom po standardima. Na ovom kursu nećemo raditi standarde, samo cene koje su vezane za troškove. Zatim šank,
znači troškovi koji su vezani za instalaciju šanka, znači postavljanje šanka, stolovi, stolice, znači to je onaj unutrašnji deo, znači gde dolaze kupci i tako dalje, znači unutrašnja dekoracija, VIP salon, faktički nabavka, rekao sam već, pomenuo sam nabavka osnovnih sredstava, znači njihovo aktiviranje, zatim bašta, sređivanje bašte, znači imate inženjere za hortikulturu, bašta je jako bitan element, da li će imati svetiljke, fontanu i tako dalje. Ukoliko znači ta bašta ne može da se postavi unutar ugostiteljskog objekta, ona se postavlja ispred ugostiteljskog objekta i znači tu već dolazimo u komunikaciju znači sa lokalnom samoupravom, znači njima moramo da plaćamo zakup, zatim osiguranje samog ugostiteljskog objekta, osiguranje radnika, znači koji su zaposleni, zatim troškovi knjigovodstvene agencije, znači usluge knjigovodstvenih agencija za dati ugostiteljski objekat, iznajmljivanje poslovnog prostora ako nemamo znači naš poslovni prostor i pripadajući porezi, iznajmljivanje splavova, renoviranje poslovnog prostora, sitni troškovi poslovnog prostora, popravka struje, vode u poslovnom prostoru, infostan, telefon, mobilni telefon, nabavka fiskalne kase i njeni troškovi, pošto postoje različiti modeli fiskalnih kasa, znači u zavisnosti od toga da li želimo, koliko izveštaja želimo, znači o samom prometu, izveštaj po konobaru, koliko je napravio promet, tačna evidencija koliko je proizvoda prodato i tako dalje, za razliku od onih fiskalnih kasa koje se nalaze u maloprodajnim objektima. Dakle, nabavka računarske opreme, nabavka softvera za knjigovodstvo ugostitelja, troškovi izrada web sajta, znači restoran danas ozbiljno mora da ima web sajt, čak i kafići imaju web sajt sa prenosom uživo, znači da može da se vidi znači da li je to mesto puno, nije puno. Zatim usluge štamparije, pa tu imamo znači izrada menija, onog jelovnika, zatim flajeri za deljenje restorana, za ubacivanje znači na šofe automobila, zatim imamo znači one troškove koji su vezane u štamparije za izradu koverata sa našim logotipom, da bi mogli znači da na jedan kulturan način pošaljemo račune našim komitentima. Zatim nabavka softvera za monitoring ugostiteljskog objekta, pa snimanje znači zbog opasnih situacija, znači kad ostavimo ugostiteljski objekat u toku noći da ga čuva čuvar, zatim marketinške usluge, zatim nabavka polovnog pick-upa sa registracijom i osiguranjem, nabavka goriva, popravka pick-upa, standardne i apsolutno nestandardne nabavke repromaterijala za hranu. Znači vi možete da nabavite po zahtevu kupca znači sir iz neke strane zemlje čiji je rok trajanja svega 3 dana. Znači, da li možete da zamislite da sir iz strane zemlje treba da dođe u našu zemlju, u restoran, svega u roku od 3 dana, pošto 3 dana traje sir, ili da treba da nabavite za restoran, recimo, sabljarke, znači, od koje firme ćete nabaviti i to, znači, morske plodove i tako dalje, znači, to su neke specifične nabavke, znači, koje ćemo mi takođe ovde obraditi. Zatim nabavke pića, nabavke duvana, imamo specifično pića, duvan koji moramo da čuvamo znači na posebnom, znači na određenoj temperaturi, znači to je karakteristično za VIP salone. Zatim imamo platu glavnog kuvara, znači kao jednu bitnu stavku, jer od kuvara, od njegovog posla faktički zavisi znači da li će naši kupci biti zadovoljni, a takođe jako mnogo zavisi znači da li kuvar znači neke delove koji su ostali može da iskoristi za recimo da napravi neku čorbu, znači da doda one delove koji su preostali u neka druga jela. To je jako bitno. Tu može jako mnogo da se uštedi. Zatim imamo platu glavnog menadžera. Znači, direktor kad postaje glavnog menadžera faktički je prebacio 50% znači, na glavnog menadžera za organizaciju znači, dešavanja, događaja, svadbe, rođendani, za kontrolu konobara, za postavljanje znači, kol devojaka i tako dalje. Zatim imamo platu direktora, znači kao bitnu stavku, imamo plate, znači obično plate za 20 konobara,
imamo troškove kazni, sanitarnih inspekcija, to je jako bitno da znamo, zatim imamo troškovi interne regulative, znači takođe jako bitno, troškovi standarda, troškovi kvalifikovanog elektronskog sertifikata, pošto nećete, znači od 2014. godine morate da podnosite prijave odjave radnika, znači sve to ide elektronskim putem, to preporučujemo, znači Privrednu komoru Srbije, znači za dobijanje tog kvalifikovanog elektronskog sertifikata. Zatim ćemo obraditi kamate po dužničko-poverilačkim odnosima, plate i troškovi, znači koji su bitni za poreski bilans i utvrđivanje dobiti kroz akontacioni PPDG1. Zatim se objašnjava početni bilans, popis, zatim se objašnjavaju izvori finansijskih sredstava, pozajmice osnivača, vrste bankarskih kredita, procedure, znači u postupku kreditiranja, prvenstveno, znači kreditiranje za nabavku osnovnih sredstava za plate zaposlenih i vidjet ćemo vrste bankarskih kredita, procedure u postupku kreditiranja, prvenstveno, znači kad pričamo o kreditiranju između ostalog za osnovna sredstva, za plate i vidjet ćemo znači koji su to parametri u finansijskim izveštajima koji traže banke za odobravanje kredita. Zatim ispunjavanje uslova za dobijanje kredita, obračun, kamate, zajam, zatim se objašnjava pojam i funkcionisanje poreza na dodatu vrednost, prednosti i nedostaci, knjige PDV-a, radi se obračun PDV-a, znači radimo obračun PDV-a, pravo na samoopredeljenje, odmah je bitno na početku, radit ćemo avanse, zatim nastavljamo osnovna sredstva, rashod, otuđenje, prodaje i snižavanje, amortizacija, revalorizacija, knjiga osnovnih sredstava, kartica osnovnih sredstava, znači to sve radimo apsolutno detaljno. Čak ne verujemo znači, da je u knjigovodstvenim agencijama urađeno znači, toliko detaljno i po zakonskoj regulativi, znači kao što smo mi to uradili u našim materijalima. Zatim, pošto smo sagledali na sve aspekte poslovanja, pristupamo otvaranju ugostiteljskog objekta, zatim sastavljamo osnivački početni bilans, zatim se radi fiskalna kasa, znači fiskalna kasa strahovito bitan deo u poslovanju, verujem da to i sami znate. Dokumentacija, obrađujemo kompletnu dokumentaciju koja je vezana za fiskalnu kasu, znači greške u radu koje mogu da se pojave, specifičnosti znači koje su vezane za ugostiteljske objekte, znači za fiskalnu kasu, predračuni, zatim blagajničko poslovanje, zatim radimo definisanje normativa, znači napomenut ćemo samo znači da ono što je vezano za hranu i ono što je vezano za porcije je postavljeno znači na jednom bitnom mestu, a to je u vojnom kuvaru. Znači ukoliko želite da pravite hranu, znači po nekim da kažemo standardima, znači imate znači vojni kuvar. Zatim u vezi sa robno-materijalnim knjigovodstvom, znači radit ćemo znači, sve što je vezano za repromaterijal, radit ćemo znači, nabavku računa dobavljača, kalkulacije, znači repromaterijala, kalkulacije robe, profakture, zatim računa otpremnica, nivelacija, povratnice, popis, znači popis je jako bitan, knjižna pisma, kavo, rastor, kvar i lom, izveštaj o prometu i stanju zaliha, pošto je najvažnija stvar, znači kod ugostitelja, znači kod restorana, znači da imamo ishranu, najvažnija stvar jeste znači koliko mi imamo na početku svakog dana, znači šta je to što faktički kuvar već ima, znači i šta je to što on treba da napravi, znači na taj način kontrolišemo znači kuvara, kažem još jednom, znači može jako mnogo da se uštedi u toku godine ako se sve pravilno rasporedi. Znači popis, rekao sam, knjižna pisma kao stanje zaliha, robno-materijalne kartice, znači robno-materijalne kartice, analitičke kartice kupaca i dobavljača, knjiga šanka, to je dnevni promet ugostitelja, vidjet ćemo i muzički dinar, znači šta je to. Zatim na kraju prvog meseca radimo analizu prometa po proizvodima i partnerima, pa analizu datih i primljenih računa prema dospelosti, obračun zarada, obrazac OD, obrazac OPI sa specifikacijom i obračun PDV-a
naglasak na povraćaju, znači PDV-a, a u ovom trenutku nas interesuje i menično poslovanje, čekove i bankarske garancije. I na kursu objašnjavamo vođenje, znači, kroz prosto i dvojno knjigovodstvo. Znači, ugostitelji radimo i kroz prosto i kroz dvojno knjigovodstvo. Kurs obrađuje, znači, sledeće situacije, a to je testiranje rada ugostiteljskog objekta kada jeste, odnosno nije u sistemu PDV-a, zatim rad prema zakonskim propisima i van zakonskih propisa. Vidjet ćemo koje su to zloupotrebe finansijskih izveštaja na određenoj lokaciji, znači u periodu 3 meseca. Znači, cilj jeste da vidimo, znači, da li će to nama da krene ili neće da krene, ili smo ušli u letnji period pa hoćemo samo da iskoristimo letnji period, znači to je cilj, znači, ovog prvog, znači, finansijskog izveštaja. Radimo, rekao sam, i kroz prosto i kroz dvojno. Znači, zatim testiramo rad prodaje ugostiteljskog objekta prve godine. Znači, mi možemo da otvorimo restoran i znamo da treba da se probijamo, znači, prve godine. Znači, tu cene moraju da budu niže, znači, u odnosu na konkurenciju, a moramo da zadržimo kvalitet. Znači, moramo da zadržimo kvalitet. Znači, to je rad ugostiteljskog objekta prve godine i to, znači, za ugostiteljski objekat koji jeste i koji nije u sistemu PDV-a, znači, rad prema zakonskim propisima, van zakonskih propisa i zloupotreba finansijskih izveštaja sa izradom završnog računa, znači, kroz prosto i dvojno. I posle toga, znači, kad smo, da kažem, prošli najtežu prvu godinu, ulazimo u drugu godinu, ali sad situacija je drugačija, znači, sad možemo da postavimo standardne cene. Znači, rad ugostiteljskog objekta druge godine, znači, kada objekat jeste i kada nije u sistemu PDV-a, znači, rad po zakonskoj regulativi, van zakonskoj regulativi i zloupotrebe finansijskih izveštaja, znači, koje su sa izradom završnog računa kroz prosto i dvojno. Posebno ističemo da će biti objašnjenje, znači, kompletne analitike koju traže nadležni poreski organi. Znači, koje su to stavke, znači, koje se traže u računovodstvu, šta je to što će biti kontrolisano. I to, znači, u skladu sa zakonom o poreskom postupku i poreskoj administraciji, to na osnovu 10-godišnjeg iskustva, znači, poslovanja knjigovodstvene agencije V-Energy, i, znači, to su izveštaje koji se mogu dobiti iz našeg softvera. Takođe je bitno pomenuti sledeće: na kursu se objašnjava tajming izmirivanja obaveze, na koji način, zatim kada izmiriti poreske obaveze i kamate, u kom trenutku overavati zdravstvene knjižice, u kom trenutku treba prijaviti radnike, zatim koje su sve to poreske obaveze koje postoje, zatim pojam poreskog kredita i njegova isplativost, zatim koje su to najčešće greške u radu, kada treba prekinuti obavljanje delatnosti, kada treba zatvoriti, znači, ugostiteljski objekat, zatim inspekcijske kontrole i na kraju ćemo vidjeti šta je predviđeno zakonom o zaštiti potrošača. Znači, šta je predviđeno zakonom o zaštiti potrošača. Na osnovu ovoga svega što sam vam rekao, znači, vidi se da je urađena sveobuhvatna analiza, znači, poslovanja ugostiteljskog objekta i mi vam, znači, želimo uspeh u poslovanju.